prilika. Još danas gostuje u vašem gradu. Automobil kruži, sa okačenog razglasa obaveštavaju građane. Mama, da nas povedeš u cirkus. Prekidajući igru, moli uporno devojčica. Tamo je glupo, odgovara joj majka. Kako da znam da je glupo, kad nikada nisam bila? Slušajući sa strane, mislim, nikada ni ja nisam bila u cirkusu. Zašto li propuštam i ovu priliku?